Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. U ovoj video lekciji naučit ćemo koje sve merne jedinice možemo koristiti prilikom merenja uglova. Da vidimo koje su to merne jedinice. Prvo ćemo nacrtati jedan opružen ugao, obeležit ćemo ga sa alfa i uradit ćemo sledeće. Podelit ćemo naš ugao alfa na 180 jednakih delova. Kada bismo to uradili, uzeli bismo taj jedan deo, dakle taj 180. deo ugla, i to će za nas biti merna jedinica za uglove, dakle ovaj ovde mali ugao, on će biti merna jedinica za sve naše uglove, taj ugao iznosi jedan stepen, tako se obeležava, dakle imamo oznaku za stepen, stepen će biti osnovna merna jedinica za merenje naših uglova, i već smo videli sada kada smo definisali, jedan stepen predstavlja 180. deo okruženog ugla. To bi trebala da bude definicija šta je to jedan stepen. Dakle, ponovit ćemo još jednom, stepen predstavlja 180. deo okruženog ugla i obeležava se sa ovim kružićem iznad broja, dakle, jedan stepen. Sad ćemo da vidimo naše uglove koje znamo, dakle, sve vrste uglova koje smo mi do sada radili, da vidimo kolike su njihove merne jedinice. Pošto znamo da je stepen 180. deo okruženog ugla, onda logično okružen ugao iznosi 180 stepeni. To ćemo nacrtati, dakle ovaj okruženi ugao iznosi 180 stepeni. Pošto znamo da je pravo ugao polovina okruženog ugla, tada dobijemo da pravo ugao iznosi 90 stepeni i ovo je naš pravo ugao i njegova merna vrednost, odnosno njegova mera je 90 stepeni. Dalje imamo punugao. Punugao se sastoji od dva okružena ugla, što znači da punugao ima 360 stepeni. Nacrtat ćemo ga. Ovo je naš punugao, on iznosi 360 stepeni. E sad znamo da je oštar ugao manji od pravog ugla. To znači da se vrednosti, odnosno mere oštrih uglova, kreću između 0 stepeni i 90 stepeni. Nacrtat ćemo proizvoljan oštar ugao, dakle to je oštar ugao alfa, i njegova vrednost je negde između 0 i 90 stepeni. Za tup ugao znamo da je veći od pravog, a manji od opruženog ugla. To znači da se vrednosti tupog ugla nalaze između 90 i 180 stepeni, dakle veće su od 90, a manje od 180 stepeni. Evo ga jedan tup ugao, dakle ugao alfa, i njegova vrednost je između 90 i 180 stepeni. I za kraj, znamo da nekonveksan ugao je veći od okruženog, a manji od punog ugla, to znači da se njegove vrednosti nalaze između 180 i 360 stepeni. Nacrtat ćemo jedan nekonveksan ugao i znamo da je, dakle, njegova mera veća od 180, a manja od 360 stepeni. Dalje, hoćemo da vidimo koje manje merne jedinice postoje od stepena. Kao što za dužinu imamo manje merne jedinice od metra, imamo centimetri, milimetri i tako dalje, postoji manje merne jedinice od stepena. Prvi manji merna jedinica od stepena je minut, to je 60. deo stepena. Oznaka za 1 minut je ovaj apostrof, dakle 1 pa kao zarez podignut gore, dakle 1 minut, to je oznaka za minut, i pošto znamo da je minut 60. deo stepena, to znači da je 1 stepen ima 60 minuta. Postoji manje merne jedinice od minuta, to je sekunda, i to je 60. deo minuta, dakle vrlo slično kao veza između minuta i stepena. Oznaka za jednu sekundu su navodnici, dakle jedan pa navodnik pored, to je oznaka za jednu sekundu, i pošto je sekunda 60. deo minuta, to znači da jedan minut ima 60 sekundi. E sada ćemo napraviti još i vezu između sekunde i stepena. Znamo da jedan stepen ima 60 minuta, znamo da jedan minut ima 60 sekundi, to zapravo znači da jedan stepen ima 3600 sekundi. Sada ćemo raditi zadatke u kojima treba pretvarati stepene u minute, minute u sekunde ili obrnuto, za to će nam služiti sledeće. Naučit ćemo kako da pretvaramo. Imamo stepen, imamo minut, imamo sekundu. Kako ćemo stepene pretvoriti u minute? Pošto znamo da jedan stepen ima 60 minuta, to zapravo znači kada pretvaramo stepen u minute, to znači da treba da množimo sa 60.
Slično, kada iz minuta pretvaramo u sekunde, takođe treba da pomnožimo sa 60, zato što 1 minut ima 60 sekundi. A rekli smo da 1 stepen ima 3600 sekundi, to znači da ako iz stepena pretvaramo u sekunde, treba da množimo sa 3600. Obrnuto, kada iz minuta hoćemo da pretvorimo u stepen, znamo da je minut 60 deo stepena, to znači da treba da minute delimo sa 60 da bismo dobili vrednost u stepenima. Takođe, veza iz sekunde u minute je slična. Ako sekunde pretvaramo u minute, takođe treba da delimo sa 60. A ako sekunde pretvaramo u stepene, onda treba da delimo 3600. Sada ćemo da uradimo te zadatke koje smo najavili. Treba da popunimo tabelu, date su vrednosti uglova u stepenima, minutima ili sekundama. Mi treba da pretvorimo u preostale dve merne jedinice. Idemo na prvi deo, obeležit ćemo neka nam je ovo ugao alfa, neka nam je ovo ugao beta, neka nam je ovo ugao gama. Dakle, ugao alfa je 20 stepeni. Da bismo to pretvorili u minute, znamo da treba da pomnožimo sa 60. Dakle, 20 stepeni je 20 puta 60 minuta, a to je 1200 minuta i to ćemo i napisati u našu tabelu, dakle ovo je 1200 minuta. Da bismo 1200 minuta pretvorili u sekunde, treba to da pomnožimo sa 60, napisat ćemo, dakle 1200 minuta je 1200 puta 60 sekundi, a to je 72.000 sekundi i to jeste vrednost našeg ugla alfa, to ćemo napisati 72.000 sekundi. Za ugao beta, on je dat u minutama i iznosi 2400 minuta. Da bismo pretvorili u stepene, moramo podeliti sa 60, dakle kad pretvaramo iz manje u veću mernu jedinicu, delimo sa 60, dakle 2400 minuta je isto što i 2400 podeljeno sa 60 u stepenima, a to je 40 stepeni. To ćemo i napisati, dakle to je 40 stepeni. Da bismo 2400 minuta pretvorili u sekunde, kao i u prethodnom zadatku, dakle 2400 minuta pretvorit ćemo u sekunde tako što ćemo 2400 pomnožiti sa 60, da bismo dobili sekunde i dobit ćemo 144.000 sekundi. To ćemo i napisati, 144.000 sekundi. I posljednji slučaj, dakle date su nam sekunde, pretvaramo u minute, pretvaramo u stepene, imamo ugao gama, on je 180.000 sekundi, da bismo pretvorili u minute, tih 180.000 sekundi, 180.000 sekundi, podelit ćemo sa 60, skratit ćemo ove dve nule i podelit ćemo, dobit ćemo 3000 sekundi. Minuta. I to ćemo i napisati, 3000 minuta, dobili smo vrednost ugla gama. I onda tih 3000, da bismo pretvorili u stepene, podelit ćemo sa 60 i dobit ćemo, opet možemo skratiti nulu, i dobit ćemo da je naš ugao 50 stepeni. I evo ga, ugao 50 stepeni, to je vrednost našeg ugla gama. I još jedan zadatak. Ako je alfa 780 minuta, beta je 216.000 sekundi, gama je 6542 minuta, delta je 7211 sekundi i ugao pi je 178 stepeni i 7200 sekundi, odrediti koje vrste uglova pripadaju dati uglovi. Idemo redom. Imamo ugao alfa da je to 780 minuta. Da bismo 780 minuta pretvorili u stepene, 780 moramo da podelimo sa 60, možemo skratiti ove dve nule, i 78 kada podelimo sa 6 je 13, dobijamo da je to vrednost 13 stepeni, dakle ugao alfa je oštar ugao. Ugao beta ima 216.000 sekundi. Prvo ćemo pretvoriti u minute, a nakon toga i u stepene. 216.000 treba da podelimo sa 60 da bismo dobili vrednost u
minutama, možemo da skratimo ove dve nule, 216 kada podelimo sa 6, dobit ćemo 36 i dodat ćemo još dve nule, dakle 3600 minuta. Dalje, 3600 minuta ćemo podeliti sa 60 da bismo dobili vrednost u stepenima, ponovo skratimo i dobijemo da ovaj ugao ima 60 stepeni, dakle ugao beta je takođe oštar ugao. Ugao gama ima 6542 minuta. Prvo ćemo pretvorit ćemo ovo u stepene. 6542 treba da podelimo sa 60. Dobit ćemo 1,60. Oduzmimo ostane 5,54, ovde će biti 0. Spustit ćemo ponovo ovu dvojku. 60 u 542 ide 9 puta, 9 puta 60 je 540, ostatak su 2 minuta. Dakle, naš ugao gama ima 109 stepeni i preostale su nam 2 minute, to ćemo i obeležiti, to je 109 stepeni i 2 minute. Dakle, ugao gama je veći od 90 stepeni, manji od 180, to znači da je ugao gama tup ugao. Idemo dalje, imamo ugao delta, on je 7211 sekundi, pretvorit ćemo prvo u minute, dakle imamo 7211, da delimo sa 60, 60 u 72 ide 1, 60 oduzet ćemo, 60 u 121 ide 2 puta, to je 120, 1, spuštamo ovu jedinicu, ostane 0 puta, dakle 60 u 11 ide 0 puta, to je 0 i ostatak 11, dakle ovo je 120 minuta i 11 sekundi nam je preostalo. Ovih 120 minuta ćemo pretvoriti u stepene, dakle podelit ćemo sa 60, bit će 2. Imamo 2 stepena, dakle ugao delta ima 2 stepena i 11 sekundi, ugao od 2 stepena i 11 sekundi pripada oštrim uglovima, dakle i ugao delta je oštar ugao. I ostalo nam je još ugao pi, on je dat i pomoću stepena i pomoću sekundi, imamo više od 60 sekundi, što znači da možemo da pretvaramo u minute. Tih 7200 sekundi pretvorit ćemo u minute, da vidimo koliko je to 7200 podeljeno sa 60. Skratimo ove dve nule i 720, kada podelimo sa 6 dobit ćemo 120 i to je 120 minuta. Opet imamo više od 60 minuta, dakle možemo pretvoriti i u stepene. 120 minuta ćemo pretvoriti u stepene, podelit ćemo sa 60, dobit ćemo 2 stepena. Dakle, ugao pi ima 178 stepeni i ima još 2 stepena. Dakle, ugao pi ima 180 stepeni, to znači da je ugao pi opružen ugao. Toliko za ovu video lekciju, u sledećoj lekciji naučit ćemo kako da sabiramo i oduzimamo uglove računski. Do tada, prijatno!